Danas imamo tamo gdje smo stali. Znači, stali smo kod čovjeka koji ima ICTQ 7777, zove se Nikola Tesla. Otak popi Srbije, rođen u Hrvatskoj, tamo ne neka sela između Hrvatske i Srbije. Pitanje je šta je Srbija, šta je Hrvatska, sve to je spleteno. Nije to ni bitno, sve će se granice jednog dana ukinuti, već je bitno pri završetku prvog dela videa. Ja sam se obratio. Znači, kad je počela socijalna pomoć da se isplaćuje posle ovih nemira koje su prouzrokovali gospoda Nemci i sada trče kupujeći, pazite šta oni otvaraju, Dinkić uvlači brisače za auta, pa Dinkić u kome to još treba, pa dano, ja, sada krenu da ti tu ideju otkriva, pa se neko bogati koji voda voda, ajde, ajde, nisam nikad škrt na idejama. Vodu sa stakla treba da se magnetnim putem da se tera sa stakla. Kakav brisač, kakav pambre, brisač smeta samo oko i ovako kupljenih zadnjih 10 godina je 100 eura dato iza leđa. Čovjek mi priča šta se, kako se diplome kupuju i za položeno. Kaže, stavi 100 eura u knjižicu i položio si. Moja žena Jana je obarana i treći put položi, kaže, položili ste, ona jadna svoja radosna, a pandur kaže, niste položili. Ona šaputanje, kaže, moj djel, e, sedite, gospođo, ipak vi niste još siguran vozač, ali ste dobro ste vozili, ali niste siguran, pa vas moramo oboriti. Šta to znači? To znači, a direktor Veljović izađe na televiziju i kaže, svi nesigurni vozači koji su tek položili, znači, pa se moja žena je pala, uzeta je 50 eura. Ko će vratiti njoj ti 50 eura, još 3-4 obaranja? Zašto ta obaranja silna u autoškoli Floyd? Zašto to, brate, veštačko pranje? Neću da pričam što je se desilo. To je, kad bi to ispričao, ne želim nikome zlo, ona me zamolila, tako da ja neću, poštujem neke norme. Znači, gdje smo stigli do teme? Stigli smo do teme. Svi ti vozači sada su majka Janja za prekršaje, pisanje i punjenje policijskog aparata od 800.000 policajaca u Srbiji. Pa ste vi normalni ljudi, nisu samo oni punioci budžeta. Pa iza njih stoji neko jadan koji ima socijalu 2700 dinara kao što imam ja mjesečno. Moj drug braca ima socijalu 4.900, 7.800, 9.000, samo on, a nas dvoje, ja i žena 5.700. Pa moguće da samo 1.000 dinara više date dvoje duša, znači po 500 dinara, znači vi smatrate da od jednog čovjeka druga duša da treba da ima samo 500 dinara više. Pa svaka čast vama koji se toliko pametnije od ovog čovjeka i tako određujete socijalu. Pa da Bog da vama svaka plata i svih vaših pokoljenja bila takva. To što vi smatrate da dve osobe koje žive zajedno, treba samo više od jedne osobe da imaju 1.000 dinara ili da kažemo 500, ajmo matematičkom progresijom, 500 dinara da date, plus što su obe bolesne, imaju papire i dokaze da su bolesne i da se leče i da na lekove ode po 3-4 do 10.000 dinara. Da se prodaju stvari iz kuće i mole se roditelji koji nemaju malu penziju i ovako su tere dešali, da bi se nekako izgurao kraj iz kraja. Znači, nemojmo to da radi. To je takav bezobrazluk. To je sramota ovog čovjeka. Zato oni pobegu iz Srbije, pobegu od Obrenovića i Marinkovića, tog Markovića, što je svinjogojac bio. Pa šta se sad dešava? Sad se dešava da gušćari Rumuni imaju internet od 120 megabajta u sekundi. A pogledajte Srbi kakav imaju internet. Evo, to sam jednom pravio već u lekciju majku, milu dokle, pa i vrabci na grani znaju. Jer evo, ajde, možemo i ovdje da krenemo. Ajde. Evo da upiše. Evo, vidite brzinu iz interneta u Srbiji. Znači, NetSpeed, to je kao neki zvaničan, krekovan sajt od tih još koji nisu smenjeni. Oni još su tim strukturama. Jedno smo slatko, brate, državne pare, zašto bi, evite, kaže, start now, ne možete nešto, nemoguće. Ovaj broser je hakovan. Meni, sad net, sad kad upišem i 25 sano, meni su zaključali hak skriptu, zašto? Ja ne znam kome hakuje. No, nek me hakuje već 250 dana, ja sam na to navikao. Vidite, ovo je teško hakovanje, kad napravite kanal 17 kao vas prate i samo je do sad video. Pazite, ja sam ovo napravio kad YouTube je nastao. I samo 130.000 ljudi vidjelo. To su priče za malo veću. Ajmo jednu kompaniju sad vama da uđemo. Ajde, sad ćemo da se razlogujemo sa ovog pisma. Ajde da uđemo jednu kompaniju čisto da vidite nešto, da vam pokažem, da vas naučim nešto, a dotle nek ide muzika jedna lepa.
nećemo sad ovu istu koja je bila, ajde neka ide ova muzika jedna, ajde ovaj zen nije loš. Zen za meditaciju. Nedostaje nam molitve Bogu i meditacije svima u svetu. Znači, to ljudi ne upražnjavaju. A bilo bi poželjno, pošto su stresna vremena za posao, jednima drugima otimaju i tako. Znači, jednostavno u tom cilju. Znači, sad tu kao ja šta krijem password, hakeri se sad smevi, se znaju, nema veze. Njima na dušu sve što rade. Svako ko radi, sebi radi. Ko drugom jamu kopa sam u nju pada, znači to je staro pravilo, znate. A ko ne očisti prvo svoju šumu svojim očima, a čisti tuđe šume, taj nije dobar. Taj nije dobar čovjek. Šta smatra nije dobar čovjek? Nije dobar. Nije dobar. Evo, to je sad kao neki tu avatar, znači to je kao neka prodaja, sad se ide tu na neko mesto da se prodaju virtualne stvari, to je samo jedna od njih. Sad ću vam reći, 700 miliona, do, ako nema, 700 milijardi miliona sajtova ima. Znači, vidite oni sad mene kao poređuju sa sića, ja, sad to neka spam zebancija, možda me i oni slušaju. Ajde, ovako ćemo da uradimo. Hoćemo da ugasimo, ovo nam ne daju da izmerimo, no ajde da ovako uradimo, ajde upišemo ponovo kompaniju. Nema potrebe da me hakuju zato što sam ja već poslao tamo gde treba, da se razmatra. Znači, ja nisam baš tako pametan kao što izgledam, ja sam super glupav. Znači, dobro. Eto, vidite, kao da su me čuli. To su okej ljudi. Šta se kaže, kao? Sad me kao bacio. Dobro, da sam kao neko spamovaj. Ajde. Oni sad ne žele da ja pravim video o tome. Pošto ja vidim što njim odgovara. Ja to hakeri, jer taj sajt je inače zabranjen. Ova kompanija koja je fake, teški fake, znači ne damo posao. Vi sad navedete posao po kliku da vam ide jedan dinar i kao nešto razmatruje, onda se vrate, znate što napišu. Niste baš interesantni za naše. Pre 10 godina kad se traži posao, znate što je bilo? Samo ako si član Amerike, Kanade i Britanije može dobiš posao. Pazite, te tri zemlje, to nije lepo. To nije lepo, znači, puno pozdrava, to ni malo, nije lepo. Znači, ne, nije lepo. Tako da, šta se uzeš, evo i ovi kao da hakuju. Daj, mante me hakuješ. Eto, toliko Telkomu Srbije, jedan lep cvet, šut, ljubomora, nije lepo biti ljubomoran. Treba biti pametan. Lep, kao je ovo cveće, vidite. E, da ima šta ovo, pustio je neki da ima nešto. Ajde, malo tog zendena presjećamo. Ne vas ne uspavamo. Ovo lepo zvuči za nedelju. Znači, potrebno je da se napravi jedno telo u Srbiji, da mi budemo pokretači toga, ako me sluša iz Srbije, ako me sluša dalje, da se naprije jedno telo svetskih razmjera koje će štititi socijalno ugroženog građanina time što ako neku ideju usmenu izjavi ili se iskaže, da mu se i ona zaštiti time što se iskaza na detektor laži, a da se profesionalni detektor laži razradi, ja mislim da imaju policijski sredstvo. Turama, vrhunski profesionalni detektor i da može do njega se doći. To nije teško. Znači, u tom cilju pravimo ovaj video, znači da se zaštite ono što nije se zaštitilo ovom gospodinu, pa sada nam određuju ova gospoda, vidite, ova gospoda iz Google Plusa. Koliko će puta biti šta popularno, koliko će, vidite ovo 99 plus, pa to je meni iskakovo, ja to ne mogu da kliknem, vidite, ja kad kliknem na ovo, to se neće da odbavlja, mene neki lark pramestio, pitaj Boga kome, kako je. Take tekstove, snajperski metak će završiti u svom srcu, to su ta, mislim, za tako se lepo, normalna zemlja, smo mi Srbija normalna zemlja, za tako se taj ukapci za dva sata,
A to oni će u neku Evropu, pa u kakvu ćete vi u Evropu kad vi na jednu pretnju čovjeku nekome smrću ne možete da reagujete, nemate mehanizme. Pa što ste došli da uzimate 300, 400, 500, 600, 700, 800 plus mito 10.000, 20.000, što ste došli da uzimate 20.000 dinara? Vi ste kao sad nešto pametni, sad ćete još malo početi te telefone kao što su transparentni da podmećete četvrti krug ljudi koji će samo da viču, pišite na EMS, pročitat ćemo. A to je sad u modi Srbiji. Pišite na e-mail, pročitat ćemo. Nikad vam e-mail ni ne pročitaju, nikad vam ni ne ogovore. Isti sistem kao ova kompanija. Što sada ne da mi čak ni da se logo. Ne ova. Vidite ovu kompaniju. Vidite ovoga avatara. Da. Vidite ovu kompaniju. Ta kompanija jednostavno... Evo ovaj pravi ti. On, brate, u sekundi reaguje. U sekundi, tu nema zezanja. A vidite ovo. Ovo je kako je. Kako je teško, tu neki prave pojene na poker aparatu i kradu je. Facebook je ishakerski sajt. Facebook, znači, ja ću ga sad zatvoriti, pošto ja niti me interesa ko tamo šta je. Evo vidite ovdje Wikipedia, on je koliko to poslija. Sajt je od njega kreće, inače cela spin mreža, imao sam ja sliku tu negde, ja sam to radi ljudi uslikao da imaju. Tako da. Ovdje imate neke moje lekcije koje sam ja nešto pametno, nešto nije. Ovo je bitno, vidite, ovo je bitno, forstvo, ali isto možete u jednom trenutku kliknuti, imati sve bogataše svijete i predložiti vaše ideje. Ovdje imate neki blok što sam ja počeo, pa su mi neki obrisali pojma, a ja nemam vremena da se to zezam. Znate zašto? Zato što je Google fake kompanija, nije dobra kompanija. Znači, ovo je Srbije, Hrvatske, Bosne, ovo ne da njima ništa, pa što? Pa to vam funkcionišu sistem, neko vas vidio 10.000 puta, oni će vam napisati 20. To je to. To je to. Kao da je prodaje u Second Life-u, znači ako se prodaje nešto 50 puta, oni će vam prikazati jednom ili nijednom. Znači sve ide njima. Pa sve idemo u cilju 400.000 Amerikanaca. Znači vidite, tu sve imate vlade koje su vas zanimaju, ih kontaktiraju, to su timovi. U cilju stvaranje jedne vlade. Znači jedna nam je potrebna vlada policija. Šta će nam toliki političari? Ko želi toliki političari? Da Bog da mu u kući bili sa tolikim zahtjevima. Srpski barem, ovi što će 500, 600, 400, koliko imaju. A socijalu daj 2000 dinara, ne 20. 20 bi trebalo. Ali ne da se to njima, kako će penzionere kupiti? Treba penzionere da kupe u Srbiji. A, pa treba stariji čovjek da živi, on je važniji od mlađih čovjeka. Naopako. A pa se kako to funkcioniš? Oni daju starijem čovjeku pare i onda taj stari zajebava mlađeg, a mlađi ima ideje. Znate što su ideje? Evo zadnji mlađi koji je bio kod mene malo smaceniji sa većim smartom otišao da radi za 1000 eura na brodu. Pa zašto je dete sa 20 godina išao studirao u Budimpešt i neki polagao engleski ispit tamo malo da bi radilo na brodu, služilo gospodu sa zapada? Pa dete je otišao zato što u Srbiji drugčije ne može dobiti posao ako nisi politički ljigavac i ako nisi dao 3000 eura. Nemoj brate, nemoj da se ponavlja istorija da ovaj Nikola Tesla se stalno dešava da beži. Pa zašto to radite? Napravite ekipu koja će se zvati CC Cleaner srpski. Šta to znači? CC Cleaner. Pa čisti kopije, krađe ideja. Brzo, rešava za 2 sata. Kakav jedan dan? 2 sata rešeno. Sedne on da iskaz. Nema svedoka. Može i svedoka 2, ali ne lažna svedoka. Prvo 2 testa. Test gledanja u oči ispitanika. Ispitanik mora da je jak psiholog i najmanje da ima 2-3 fakulteta. Je super stabilan sa živcima i da je prošao dosta škola. Da je experience života ima životnog. Ko nema životnog iskustva, ne može da ispitava lažove. Lažove najbolje pročita onaj ko zna kako se laže. A ja sam vam vrhunski lažov na svetu. Tako da zovite mene ako vam bude treba u tom timu da vam ja kažem ko vam laže, ko vam laže. 99% ću vam povoditi. Teško je otkriti lažova. Ovo ostalo aparat. Ima aparat koji otkriva laž. Ima, ubrzo se rad srca. Ima tamo sve bre. Sve ima danas, samo jednostavno se objavljuje kad mu se tu dođe vreme. Ovaj gospodin je, znači, pobegao tamo gdje su ga pokrali, on je završio pričajući sa golubicom. Eto, i to je mir i spokoj Boži, to je lep život. Ali, on nije mogao svog života da ostvari se svoje projekte, zato što je previše bio, uvek svaki dan je imao po dnevno po 50 do 100 ideja. Znači, stalno, znači, Bog mu je to dao, zašto mu je to Bog dao, to je Božja volja, Bog izabere ljude, to se rodi jedan od 5 milijardi takav ili od 7, znači, jedan, pazite, ne 2, znači, nema 2 Nikole Tesle, znači, jednostavno, to je tako. Ajmo još malo muzike, ovo je nabijajući, ne znam koje je ovo, ovo je nabijeno, nema šta kažem, ovo nije nabijeno.
osmirkama, jel? Znači, šta sad pričamo? Sad smo shvatili u stvari da ovaj video se stvara u cilju da ne prođemo kao Nikola Tesla, da i sirotinja ima šansu, da ne mora u Engleskoj 50.000 eura da plaća zaštitu ideje, ali nema sirotinja te pare. Nemojmo praviti kružnu zvrčku ko što ova kompanija Google Plus, ko što ova kompanija Facebook, ko što ova kompanija YouTube, to su sve fake kompanije i Twitter. Twitter ja ni ne pare. Šta znači fake? To znači ne žele da vam daju posao. To je samo, znate kome daju posao? Jednom od milion, milijardu. Povuku ga tamo i iskoriste ga, ko imam ga istedno na kašu, kao našeg Nikola Tesla, je ta u tom fazonu daju posao. Ne daju, daju mrve, daju mrve. Uzet će oni od vas, 2, 3, 4, 5, 50, 500 miliona, a će vama dati, znate koliko, 100 eur, 20 eur. Eto oni smatraju, dosta ti je, čuti. E, to mora da se menja. Zato je sve došlo do ove krize i zato anonimus i oće, pištaljanje na ulica, na, nemojmo to raditi. Nemojmo to raditi, ljudi, nije lijepo. Internet ovakav kakav jeste. Treba svuda da ima, pa i na ovom jebenom YouTube, Bože, na prvom svojem, YouTube, ovdje dugme, za krađu intelektualne svojine. Znači, ako je neko nekom nešto pokrao previše, od 25% u snimku, on može da nareaguje na to i napravi zahtjev da se snima, povuče urgentno i koga je oštetio za to da mu da naknadu ako stvaraju prihode YouTube. Pošto je Srbija YouTube, niko nema nalog, eventualno možda dve, tri osobe, a ćute to ko zalivene, no, pako da komši crkne krava, ništa se mi nismo pomerili od vremena krmačara Markovića koje sam delo, trpeze, Nemci su bili svinska nacija, juri za svinjama, oni ne znam sad da li jedu svinje, nisam bio nikad u Nemačkoj, bio sam pozvat, je dao Bog da odem tamo, jednostavno ja sam se napio po svim kafanama, pričao, slavio napred, ovaj došao što treba da me voli, to treba da bude radno crno, znači ja napravim kriminalni prekršaj u Nemačkoj. To je nije neki greh, s obzirom koliko su nam zlata pokrali. No, da se mi držimo teme, znači jednostavno ljudi, treba da shvatimo da jedni drugima, što ne mislimo sebi, nemoj ni drugome da radimo, znači, ako sam ja nekome rekao ovako, onako, levo, desno, i ako taj neko ostvario kroz to dobit, bilo kakvu, treba da se seti, ne da ga pare zaslepe, pare obično kaže da pare zaslepljuju, čitajte malo knjige, nemojte samo pretrčavati redove cilju stvaranja što više para. Pare stvorene na jednoj gomili, ako nisu u obrtu energetske pozitive, oni postaju depresiva. Znači prave dubiozu, kancer prave u planeti Zemlji, prave ozonske rupe kao sada bolesna industrija kola, prave sve što ne valja, znači nemojte to raditi, uništamo ovu planetu, predivnu Zemlju, ona nam je data, treba da je poštujemo, to je naš deo tela. Zamislite da je planeta Zemlja pluća vaša, pa bi trebali da trujete cigarama u 5 pakli dnevno, nemojte to raditi, nemojte to raditi. I ove zezancije oko tih sad aktualnih događaja, ajde malo da se tog dotaknemo, ja se stvarno izvinjam što se spuštam na tako nizak nivo, ali ajde i tog da se dotaknemo. Znači, šta ja lično smatram, šta treba se uradi sada povodom nekih droga i tamo ovamo? Ja sam za totalnu legalizaciju svih droga kroz ABC kontrolu ljudi koji upražnjavaju droge. I za centra za lečenje. Znači, da se grupe zemalja istočnih, kao što su Rusija, Srbija, okrenu sebi, vrate manastire koje su porušili katolici u svom prodoru i napadu na istok, jer katolicima nikad dosta, oni bi da svi vernici budu katolički. Znači, a u stvari to je sve hrišćanstvo, znači nemojmo, brate mili, nemojmo na silu stvarati vernike, daj kako Bog je rekao, pusti neke ideje, ako su jedni rekli ovako, drugi onako, pomirite se, najte neku zajednicu, ako ne možete naći zajednicu, onda najte neko, barem prijateljstvo, barem neku toleranciju. Eto, to je moje video. A ne podmećenje nogu i šta ti ja znam. Znači, sve u cilju da bi se na istoku napravile jednostavno pametne ekipe, ljudi koji bi mogli da dopunjavaju prljavštinu zapada. Znači, da se otvori novi network, da se otvori novi internet saobraćaj, nova telekomunikacija putem mobilnog
da mi ne budemo meta nemačkim špijunkama i pravljenju Bundestaga i Evropske unije, da mi u stvari ne sponzorišemo 900 poslanika plus 90.000 od njih, pa plus 900.000 od njih. Baš sam vam tražio sad lepicu, ajde dok traje ova pesma, ovi predivni kadrovi. Ide to lepo, sad to malo glupo, ovaj moderni to će. Inače YouTube kad ja uplodujem, odmah da vam kažem šta im je hit. Hit im je da me zezaju tako što, znate šta rade. Oni vam jednostavno moj snimak, oni vam moj snimak pokazu kao fake. Znači uploduju kao oni mobilni pre 10 godina. Zašto? Pa zato da neka dođe korisnik, klikne na nemačke, američke i ostale sajtove, da bi ovi ljudi, vidite ovi, da bi ovi imali da bi uzeli po 300 kila i plate, njihove bili Bundestag i njihove banke pune, švajcarske i ostale, a računi ne dozirljivi. Zato oni prave vama tako blesne sajte. Vidite ovo, ovo će ubiti lijepo, jer programe su zapada. A vidite ovo ljudi, oni hoće pištoljerenje. Znači, nemojmo to. Ja sam tu dobio neko razmišljanje, bi volio sada da naiđem na njega, ajde polako, da ne žurimo, ali se neću da se bojim, ajde da smatram da to negdje blizu. To je jedno razmišljanje da kažu, vrlo kažu, lepo kažu ljudi. Dobri ljudi, ajde malo ovu pesmu da čujemo, ajde, evo meni se lično sviđa ova pesma, to mi je jedan poklon od jedne jako dobre pravoslavne duše. Šta ova smara više? Ajde, dosta. Evo ovo lepa pesmica. Ajde malo podignemo energiju. Tako, brate, Bog je dao zdravje 120 godina i svoj njega spameli. Ajde, imamo koje to pogo, ali nećemo dalje. Nećemo malo. A Bože, dostupan sam ja svakome. Pitaj, dobit ćeš. Pitaj koliko to košta, naplatit ću. Ne pitati koliko to košta je bezobrazno. Iza leđa praviti i ostvariti veliki prihod, ne prikazati državi, ne prikazati onom na koga si pokupio, je vrhunski bezobrazno. Zvati toga koga si pokupio, da se pohvališ kako si ti nešto napravio, to je super vrhunski bezobrazno. Znači, ne bi da je uvadim. 99% kompanija funkcioniše na taj način. Jer oni misle samo na pare, ne misle na države, zato smo došli u ekonomsku krizu. Na svoje budice, pare, i misle da su pare sreće. Pare nisu sreće, to je utopija. Pare su samo sredstvo. Treba se strada u funkciju da svi ljudi budu srećni, a ne da jedan bude srećan, a 500 miliona da plaća i glođe kosmu. E, to su pare energija koja treba da je za opšte dobrobit svih ljudi na svijetu. Kao ova dva labuda što nedeljom vidite pljuskaju kapicu i pričaju, tako treba ljudi da se druže. Ljudi se ne druže, brate mili, ljudi treba da se druže. Mobilni telefon izmišljen da se ljudi ne bi družili i da bi 20% zračili ćeliju. Vidite ovdje, ja se i u Photoshopu družim, kad ne mogu ovako, šta da radim, ja njih sve sad pozvati. Pa samo njih se sekretarice javljaju, bla bla bla, ostavite SMA ili se ne javljaju niko, 90% slučaja. Vidite, ovo moji neki profesionalni rade, tu je samo 0,1% rade, ja neću dalje. Pošto ne vredi, neće Google da vam plaća, neće da vas zaposle, ja sam tražio posao, neće. Oni idu po sistemu, znate ono, vrti se krug majmune, ko te šiša što si kod nas. Vidite ovu, neće da zaposle, Marisa Maja. Da, no, kako ne, Marisa nema posao iz Amerike. I to je u gospođu. Svoja kulturna žena, bre. Ma, ova žena je Andjeo, bre, pozvala me na neku večeru, Bog je dao zdravlja. Ona je inače Michelle Obama, jako dobra žena. Meni se sviđa, nekima se ne sviđa, ne znam zašto. Zašto ima i taj skreč od žene. Žena je sasvim na mjesto. Ajde malo ovako afrički, pošto bi trebali ljudi malo da se molimo Bogu nedeljom. Ja sam sad učinio 6 puta molitvu. Molio bi vas makar jednom. Ako ne Bogu, onda se molite novcu. Ali bi vas molio, kad toliko vi volite taj novac, shvatite da onoga koga ste osjetili, pa i njemu treba novac, on ne voli novac, ali mu treba. Nećete mu vi ništa sa čašom vode poklonom, ja znam da nećete vi ni čašu vode dati, toko ste dušu izgubili u novcu. A nema veze, sve to dragi Bog vidi. I sve to legne na svoje. Brigo na veselje, tako brate treba. Ključiti pink i udri brate, sve u redu. Političari, 350, 500 hiljada, asocijati 2009, meseci posle ništa.
E, ajmo sada da jednako teret krize svi podnosimo. Molio bi sve ljude da do 9. mjeseca dobijaju prihode, 3 mjeseca nikakve. Ona još 30 penzije hoće, pa on je skrenuo, ja ne znam koga bit ću. Koga si ti krknuo ili šta si ti krknuo svoj metabolizam kad si tako krknuo? Ma vidi se, socijalističke partije dolaziš. Socijalistička partija Srbije, društvenu svojinu posle Tita, nije krava. Kravi su društvenu svojinu, Indijanci, oni što su ostali u Americi, oni u šatori, oni su dolazili polako motorima, oni Los Angelesima, oni anđeli. E, oni su dolazili, šunjelici, sve su pokrali društvo, a socijalisti su jadni, nevini anđelčići. Da. Popije čašicu rakije, tako malo peva i odi za oblasne grle se ljubete. Oni su nevini, brate. Ete ovu moju mačku. Ona zna Bogu da se moli i ljudi neće. Ljudi se mole para. Ovi to je mačke, tenisa piče. Ovo. Mačke, tenisa, roko, ljudi, ko je vama? To životinje će početi još malo da se uče pameti. Sve maprike, ne bi bilo loše da sad malo ovu pesmu koja se sviđa Nemcima najviše. Ovo je za Nemačku samo. I Angelu, gospođu Angelu Merkel, koju ja jako volim i uvažavam, molio bi je da 3 milijarde eura po Srbiju da malo jednu jednokratnu socijalu od onog našeg zlata što je malo pozajmila u 10 godina, u 100 godina, to je 2 sata od 24 časa. Kad je taka pozajmica velika pa ništa kući ne ostane, da li sljedeći dan ili sljedećih 100 godina može da se oporavi kuće? Ne može, te mrve ne mogu da se pohvataju ispod sola ili ispod kreveta. Umrla se svađati, besmisleno je, braćo Srbi, braćo Hrvati, braćo, svi smo mi braća, ceo svet. On je piče tenisa nedeljom, nema veze, molili su se Bogu ujutru i sad piče tenisa. No, Himalaji, Mount Everest, voda čisti sve i leči sve, što kaže Bruce Lee, budi voda, moj prijatelju. Versace, jako lep dizajn, svakom čast. Tako da, ja sad tu, to je jednostavno neka pričica, ajde, to ćemo ostaviti za jednom prilikom. Evo, ovi piče tenisa, njema, nema mači, nema, to su mačke, mole se Bogu, piče tenisa. A ljudi su toliko pametni, da 90% sirotinje gurnu u firme u kojima nema ništa da se obrće, nikada, sirovina ništa, to su nadralice, još odavno snimili sirovina ništa, pa pogledajte ljudi malo toplice nadralice. Prodaje se sirovina ništa za ništa. E, to su takvu ekonomiju, gospodin 1000 eura, molio bi da malo sluša Tijesa, da se te njegove gitare iz Kramp Roka pređe. Ovo je gospodin bar napravio strateški plan kuće do kuće biznis, Mr. Obama, a ne znam Dinko ću, kakav si ti plan napravio, jer si ispoštovao onih 1000 eura, molio bi te prvo to da ispoštuješ, poslije ćemo pričati dalje. Ja molim prvo da se ispune obećanja. Ovo je američki savjet vojnika bori se protiv McDonald'sa što traje 10 godina plastično, ovo je Paris Hilton. Ljubimo, evo vidite moja maca, moli se mačka Bogu. Ja ne znam, stvarno ste vi to vidjeli, ovo će sad biti spet loše, pa to, pošto će to YouTube tim da se toliko potrudi da niko to ne klikne, jer od klika se živi. Jedan klik, jedan dinar ili jedan cent, ili čak može biti 10 centi. Pode se oni svojima više. Zašto? Pa zašto bi oni pare dali nama? Pa kažu Evropska unija, pa znate šta će doći, sad ću ja vama reći, ovo sad kao 10 godina Evropska unija, ovo je... Oni su toliko, znate kad se puno priče, ja ću vam napraviti tortu, još što ću, jedan bez godina kad bi vam ja sad pričao što ću tortu da vam napravi, te torte ne bi bilo ništa. Znači, ni veće priče, ni većih smaranja. Toliko o Evropskoj uniji. Znači, moje čisto razmišljanje je, može Evropska unija da dođe u Srbiju, može, ali u Srbiju sa svim zlatom prekontrolisanim, sa hemijskom kontrolom dubinskog skeniranja japanske tehnologije sakrivenog u švajcarskim polugama i bankama. Čijeg je to poreklo zlato? Ako je to poreklo kraja koji je ubijen u Marseju kada je teo da ne ratuje s Hitlerom, pa su Britanci poslali puč, da ipak mi budemo malo pomoć Britancima, sad bi ja molio Britance da dođe oni namo malo pomogu. Ajde Britanci, dođite, Srbija vas voli, hvala na prodađiju, Bogu vam dao zdravlja, pozdrav kraljici. Evite, moja maca to vrši 20 minuta. Bila je njena sestra koja je nestala. Ona isto gore kod prozora stane u istom smjeru ka Moskvi i San Petersburgu. Gdje se rađa sunce, ka Kini tamo. Ovo je moja ruka koja se bori da svima bude lepo, da planeta Zemlja ima ovakvu kišnicu koja može da se pije kao nekad za vreme Tita i pre Tita, pre Černobila.
da ovakvi gradovi se nikad ne grade na uštrb karske industrije i uništenja ozona, hoće grad da naprave, mislim, neće da ulazi među biozu, hoće da ga naprave u pustinji da bi oni pokazali svoju veličinu. Pokažite li veličinu spašavanjem ozona? Znači, toliko i borbi za ptice i pomozite Beloj kući i budite kao Bog. Eto, to je moje malo razmišljenje. Ili budite inteligentni kao gospođa Marisa koju ja pozivam u Srbiju ili gospodin Fake Book. Puno pozdrav iz Srbije. Živko Bajić.